početak je preizborne kampanje, ili može se bolje reći, možda je bolje reći da ulazimo u drugi deo kampanje. A mi još uvijek, kao glasači, kao ljudi koji živimo u Srbiji, nismo dobili odgovor na pitanje zašto su raspisani izbori. Dakle, nije odgovoreno na pitanje koje su to reforme koje nisu sprovedene, a koje su to reforme koje će se sprovesti posle izbora. Mislim da glasači to trebaju da znaju. Što se tiče Pirota, ja mislim da ćemo imati vremena da sa vama iz medija razgovaramo o našim planovima i planovima Ujedinjenih regiona Srbije, oko ekonomske platforme i oko platforme vezane za poljoprivredu i za političku platformu. Ono što bih ja pozvao ljude u Pirotu je da upitaju ministre koje dolaze u Pirot da odnesu glasove iz Pirota, šta donose u Pirot. Dakle, to je univerzalno pitanje za sve ministre, bez obzira iz koje političke stranke dolaze. Ako su došli u Pirot po poverenje i po glasove i žele da te glasove odnesu u Beograd, pitanje je šta su oni doneli iz Beograda u Pirot. I treće pitanje koje jeste pitanje za sve obične ljude, obične glasače, šta su naši poslanici koji su bili u Republičkom parlamentu sastavni deo vlasti učinili za Pirot. Ako te tri stvari razmislimo svi o tome, bit će jasno za koga ćemo glasati u narednom periodu, bar kada je glasačko telo u pitanju, u Pirotu u pitanju. Dakle, ja mislim da, da je to izbor veoma lak i da ljudi treba da glasuju za Ujedinjene regione Srbije i da na narednim, odnosno da posle ovih izbora imamo jak uticaj u parlamentu, ja se nadam možda i u budućoj vladi. A ja pravo vam kažem, ne znam koliko je broj kandidata za poslanike iz Pirota i sa teritorije Pirotskog okruga, jer još liste nisu konačne, nisu sve liste predate, ali će verovatno biti značajan broj kandidata. Ono što je značajno, što treba verovatno istaći u javnosti, je ko je na kom mestu na tim poslaničkim listama, je li on samo tu da krasi listu i bude na 200 i nekom mestu, ili ima zaista mogućnost da sutra učestvuje u parlamentarnom životu. Što se tiče Pirota, ja mislim da stranke koje vrše lokalnu vlast, da će u zbiru njihovi glasovi biti veći nego glasovi koji će dobiti Srpska napredna stranka u Pirotu. A što se tiče teritorije cele Srbije, ja znam da će biti teško s obzirom da opozicija ide u nekoliko kolona, da sad nećemo da analiziramo razloge, ali nisu uspjeli da dođu do neke zajedničke liste. I ja očekujem da će ipak Ujedinjeni regioni Srbije, s obzirom da imaju podršku od 220.000 glasova na izborima od 2012. godine, ostvariti neki pristojan rezultat koji garantuje da će predstavnici Ujedinjenih regiona ući u parlament.